Jiu-jitsu u kućnim uslovima, novi deo, najnoviji, zove se shoulder roll, znači roll preko ramena, da vidimo kako izgleda. Sad ćemo uraditi regularnu formu tela sa detaljima koje će vam naravno olakšati okretanje. Čemu se radi? Znači, prvo što treba da znam, kada padam, svaki kolot koji radim, znači prvo što treba da uradim da se osiguram da ne padnem na glavu, na vrat, odnosno na leđa. I naravno, brada mi dolazi ovde i padam praktično bukvalno na svoje ramena. Roll ide ovako. Znači, kad krenem da padam, znači bukvalno idem ka napred, sklonim ruku da ne bi pao na nju, u ovom slučaju idem preko ramena. I šta se događa? Kad dođemo ovde, krećemo u roll, međutim glava smeta. Da bi se to neutralisalo, glavu ubacim unutra i dobijem shoulder roll. Sa druge strane izgleda ovako, znači krenem lagano, tu sam i shoulder roll. Bitan detalj kad radimo ovde, kad krenem u roll, da privučem svoje kolena i kukove ka sebi, ka svojom glavi, odnosno da mi čelo dodiruje kolena. Tad ćete dobiti pravi roll, odnosno okret. I sa druge strane mora da imam non stop nožnog prsta u dodiru sa strunjačom. Znači gleda ovako. Krenem lagano. Svaki pokret prati disanje, naravno, najbitnije. To je to, za danas toliko shoulder roll, vežbite ga kući i imat ćete mnogo bolji jiu-jitsu. Respekt. Crno.